Kao što je poznato, u savremenom svetu najveće muškarčine, tako se smatra, su oni muškarci koji menjaju puno žena. Znači, što više žena menja, to je veća muškarčina. Tako? Međutim, sa medicinskog aspekta, takve muškarčine imaju veliku vjerojatnoću da zakrče SIDA, dakle jednu vrlo opasnu bolest. U pitanju je jedna bolest gde kad zakrčite SIDA, odnosno taj HIV virus koji izaziva SIDA, znači organizam sam sebe napada i umirete u najtežim mukama. Tako da te muškarčine imaju veliki rizik da obole od SIDA i da umru u najtežim mukama. Međutim, ukoliko oni zdravo žive, te muškarčine, što menjaju nemoralne žene, znači oni ne menjaju žene, nego nemoralne žene, znači, ukoliko te muškarčine koje menjaju nemoralne žene imaju jak imunni sistem zato što se zdravo hrane, zdravo žive i tako dalje, onda je verovatnoća da zakrče SIDA mnogo manja zato što imaju jak imunni sistem i onda njihov imunni sistem ubija virus SIDA. Međutim, praksa je pokazala da te muškarčine vole i da piju alkohol, je tako? Popije pivce, jedno, dva, tri, pet, jel tako? Neki piju i žestoka pića. Ono što studije pokazuju jeste da samo dva alkoholna pića, znači samo dva ako popijete za jedno veče, znači dva piva, šta je dva piva, ili dva vinjaka, konjaka, viskija, dve čaše vina, znači samo dva pića ako popijete, vaš imunni sistem slabi za dve trećine ili oko 67%. Znači, postoje takozvani B limfociti, znači to su agensi našeg imunog sistema koji stvaraju antitela u krvi. Ako popijete samo dva piva za veče, sposobnost B limfocita da stvara antitela se smanjuje za dve trećine ili 67%. I verovatnoća da zakrčite SIDA, pošto ste usput i muškarčina, tako, a verovatnoća da zakačite SIDA je ogromna, zato što ste muškarčina, tako menjate nemoralne žene i pijete alkohol, oslabio vam je dramatično imunni sistem. Samo sa dva pića, ako popijete više pića, onda imunni sistem još više slabi. Tako da, eto, da znate, ko ćete da budete muškarčina i da ločete alkohol, velika verovatnoća da zakačite SIDA i da umrete u najtežim mukama, ali jedno se živi, od nečega se mora umreti, tako da, da li ćete umreti od SIDA ili nečeg drugog, ali tako. To je izgovor koji ljudi imaju. U stare vremena ljudi su umirali od starosti, ceo dan su radili, uživali, a onda su... mi zvoni sat. Sjaci, ne sam da zvoniš. Znači, ceo dan su uživali, jel tako, u stare vremena, i onda su se sa svima pozdravili i legli u krevet i zaspali. Tako su ljudi nekad umirali. Danas ćete teško da vidite da neko na taj način umire. Svi umiru u teškim mukama. Toliko od mene za ovaj put. Vidimo se. Evo, zvoni mi 6 sati ujutru. Idem na snimanje. Pozdrav.